mašinu uđu dve sestre rođene, pamučne, šarene, lepo sređene, vrte se u krug i sve se peni. Kad mašina stane, kuku meni. Iz bubnja izađe samo desna, i to sama, a leve nema. Nastaje drama, a gde je druga, sad nemam par. To je već postala opasna stvar. Ma daj gde je, kud je zbrisala, da li se u odvoj upisala, ili je rešila da svetom luta. Dosta je bilo mog palca i puta. Prevrćem igračke, kocke i medu, bijem i tražim svuda po redu. Možda u vozu da nije kod lutke, da nije postala šal za patuljke. Kuhinja potrage, poslednje mesto, da joj se nije jelo testo. Možda joj prija da bude kod sira, možda sa šunkom traži malo mira. Nema je, nema, misterija prava, od silne potrage boli me glava. Odustajem ljudi, nije štos, ići ću rasparen, ići ću. Verovatno bos.